prošla nedelja bila jako uspešna. Kao prvo, stišale su se strasti oko izbora. Kao drugo, pomerili smo sad unapred. A kao treće, Đoković je pomerio Nadala. Jes, Đoša, upravo si. A Saša Popović je, po ko zna koji put u noćnim satima, rekao Suzani. Šta kažeš, a? Kakav sam ja ljubavnik? Trajalo je preko sat vremena, a? Sat vremena? A Suzana mu odgovora, ljubavi, zaboravio si da smo sinoć pomerili sat unapred. Ću malo da se vratim naš na ove izbore. Jel znate, od kad nije prošao cenzus, ovaj Dinkić se uopšte nije obratio javnosti. Ma jeste, brate, kako nije? Poslao je cirkularnu poruku svim svojim prijateljima telefonom. Pa čekaj, a šta je pisalo u poruci? U poruci je pisalo, jel može neko da me cimne? Izgleda da mi ne radi telefon. Već danima me niko ne zove. A slušajte sad ovu priču. Znači, dolazi Vučić u kancelariju nešto ranije. A sekretarica kad ga videla, uzviknu, o, Bože! A Vučić na to odgovara, na poslu me možeš zvati šefe. E, kad smo već kod Vučića, jel znate kako počinje Vučićev testament? Kako? Ako ikada umrem... A vidite, jedini koji je ispao fair posle ovog izbornog tsunamija je Ivica Dačić. A što? On ne samo što je došao da Vučiću čestita na pobedi, nego mu je na radiju u emisiji Pozdravi i čestitke poželao sve najbolje. Opa, a kako mu je glasila čestitka? Evo ovako je glasila. Aleksandru Vučiću, srećno uselenje u moju premijersku fotelju, želim sa pesmom Sini Munjo, udri grome. E, a pitali Bojana Pajtića, šta je demokratija u demokratskoj stranci? A na to Pajtić odgovara. Demokratija u DS-u je da svako može da kaže ono što Đilas misli. E, a znate li da je posle ovih izbora Đilas od Vučića dobio, znači, more? More? Kakvo more? Noćne more! E, sad, pitalica, kako su demokrate igrale žmure u Skupštini dok su bile na vlasti? Kako? E, pa ovako, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, ko se nije obogatio, magarac bio. A znate li šta peva Boris Tadić kada prođe pored predsedničke palate i vidi na prozoru Tomu Nikolića? Pa šta peva? Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja fotelja, voleo sam nju. Ovo je onaj čovek što mi uze sve. Vučiću, uzmi me, ja nemam gde. Bravo, Đoša, bravo, ala ti vera. Ali ljudi, pašte ovako. Ako na mesecu nema života, šta zaključujemo? Šta? Znači, ako na mesecu nema života, zaključujemo šta? Da je i tamo vladala ko demokratska stranka. Ljudi, znači ovako, juče sam bio u Narodnom pozorištu na baletskoj predstavi i nećete mi verovati koga sam video. Na baletskoj predstavi? E, baš me interesuje koga si video. Video sam Krkobabića i Slavicu Đukić-Dejanović. I to bato... U prvom redu. U prvom redu? Da, da. I posle predstave su novinari, znači, pitali Slavicu Đukić-Dejanović da li zna zašto balerine igraju na prstićima. A Slavica na to odgovara, pa zna se da ne probude Krkobabića. Ljudi, aj malite malo više tu politiku, nego sreo sam juče Boru Drljaču u marketu. I ja ga pitam, gde si pošao? A on kaže, idem da kupim keks i mleko. I ja ga pitam, a što da kupiš keks i mleko? A on kaže, pa moram i ja nešto večeras da umoćim. E, ti si sreo Boru Drljaču, ja sreo Tozovca. I pitam ga, je li Tozov, ima li nešto na ljubavnom planu? Ono, a? A, Toza odgovara, vidi, kad sam mogao, nisam mogao. A sad kad mogu,
Ne mogu. E, pa ljudi, jeste čuli senzacionalnu vest? Farma 6 se preselila na B92. Šta pričaš, bre, Đoša? Kako se Farma 6 preselila na B92? Pa ovaj Dule Vujošević i ovaj Nebojša Šović su se na B92 tako prostački svađali da, se, da je narod jednog momenta pomislio da gleda Farmu. Šta je na to rekla Olja Bećković? Pa šta da kaže, žena ona, ista ko Ognjen Namidžić, samo da pusti brkove. I kakve su bile reakcije? Pa, kad su Staniju i Soraju pitali šta misle o svađi Vujoševića i Čovića, znaš šta su one odgovorile? Pa to nije naš nivo. Kad smo već kod njih, da ti kažem, pričaju dve starlete, da im ne navodim imena, znaš. Kaže jedna od njih, kaže, kajem se, onaj moj bivši tražio mi je pred smrt, a ja mu nisam dala. A ova druga? A ova druga kaže, ma nemoj da brineš, ajde molim te, sad će zadušnice, daj nekom drugom, a ovom na meni. E, vidite ovako, znači ja bih ipak da se vratim na ovu emisiju sa B92, znači ova svađa Vujoševića i Čovića, jel? Mislim, posle te emisije gde su se prepucavali kome je država dala više para, Vučić je na to izjavio. Država će umesto klubovima pare davati bolesnima. E, ako je mislio na psihičke bolesnike, to nema nikakve veze. Zato što opet pare odošle i Čoviću i Vujoševiću. Ma dosta bre o Čoviću i Vujoševiću, nego ja sam nešto drugo hteo da vam kažem. Jel znate vi da Maja Gojković na ovim izborima prethodnim uopšte nije glasala? Kako nije glasala? E, pa vidite, ovo su joj peti izbori sa različitim strankama. I ona je zaboravila jednostavno u kojoj stranci. E, a vidi, ja hoću nešto drugo da vam kažem, vrlo bitno. I posle mesec dana, znači, ljudi i dalje ne znaju gde je ovaj malezijski avion. Pa dobro, pa šta si teo time da kažeš? Pa vidi ovako, hoću znači da kažem, kao da ga je Bosanac vozio, Srbin ukrao, a Crnogorac ga traži. Pa kad smo se već dotakli izbora, LDP je izjavio da je planinarenje Čede Jovanovića doprineo ovako katastrofalnim rezultatima na izborima. Planinarenje? Da, da. Izgleda da se svima popeo na glavu. E, ljudi, jeste čuli da je člana žirija o Zvezde Granda, ovog Dragana Stojkovića Bosanca, udario autobus? Udario autobus? I kako je prošao? Bosancu nije ništa. A autobus je prošao sa lakšim telesnim povredama. E, a jeste čuli šta je Gagi Đogani izjavio? Šta je izjavio? Pa izjavio je ovako. Za mene je fudbal najvažnija stvar na svetu. A što? Pa prodajem semenke na stadionu. E, pričaju Dimna Karleuša i Zorica Marković o kilaži. I kaže Zorica Marković, ako ljudsko telo ima 70% vode, pa ja onda nisam debela, ja sam natopljena. A ste čuli ovo? Član estradne cicijaške partije Dragan Kojić Keba kaže, kad god vozim auto, nosim šećer u džepu. Što šećer? A on kaže, ako me zaustavi policija, da im dam za kafu.